Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan. Pratite još jedan intervju produkcije Balkan Info. Moje ime je Andreja Veskova, naš današnji gost je gospodin Uglješa Grgur, narodni poslanik, samostalni detektiv i pravnik. Grgure, dobar vam dan i hvala na izdvojenom vremenu. Dobar dan i vama i bolje vas našao i hvala na pozivu. Drago mi je da se vi i ja vidimo posle dužeg vremena. Da. Sarađivali smo i ranije i ja ću iskoristiti na samom početku priliku da vam se zahvalim na svemu što radite. Ljudi će imati prilike da čuju kasnije koliko zapravo pomažete običnom čoveku i negde s tim u vezi danas ćemo istaći probleme običnih ljudi. Ali da bismo došli do toga šta sve radite danas, moramo da se vratimo neko vreme unazad. Vi ste samostalni detektiv, pravnik, dugi niz godina pratite unutrašnju politiku i političku scenu u Srbiji. Ajde da krenemo od tih nekih 90-ih, da krenemo od tog nekog, ajde da kažemo, ludog vremena. Šta je ona prva neka asocijacija na to vreme i koliko smo se po svim segmentima odvojili danas, a koliko repova vučeno? Pa znate šta, što kaže, naš narod svako vreme nosi svoje vreme. Tako jedno vreme je bilo 90-ih, onda jedno vreme 2000-ih, drugo vreme sada dolazi, tako da smo uvek mislili da posle nekoga ko vodi Srbiju doće bolje vreme, a ono sve došlo izazovnije i teže. Setimo se samo, svi smo mislili kad ode Slobo Milošević, bit će bolje, a ono došlo je gore. Sve se u Srbiji prodalo što se moglo prodati, transformirala se vojska, domaće banke se uništile, dovedene strane banke, uspostavljen neki sistem, da kažem, ne znam ni kako bih nazvao, to je po meni gore od kapitalizma, samo da se orobi narod napaćeni, kao da je to suština svega bila. Rekli ste napaćen narod i nažalost to je naša surova realnost koja nije od juče, nego eto datira još od kraja 90-ih i 2000-ih. Pomenuli ste vreme Slobodana Miloševića i da su svi očekivali boljitak nakon Miloševića. Koje su to krucijalne greške koje je Sloba napravio tada i koje mi dan danas plaćamo? Da li ih je bilo uopšte? I šta je najveća enigma zapravo vremena Slobe i Mire? Pa znate šta, sad sa ovog aspekta, posle toliko, da kažem, više decenija, kad to vidimo da to i nije bilo tako strašno šta se desilo sve posle njegovog odlaska. Tako da po meni najgore vreme je došlo posle odlaska Miloševića, da je to regenerator svih naših kriza. Ipak svaki predsednik, svaki vladar jedne zemlje ima i dobre i loše strane. Dobre poteze, loše poteze. Slobo je vladao u vreme sankcija, kad je jako teško bilo. Srbija nije bila u ratu, ali eto, naše okruženje, susedne republike, bile su obuhvaćene ratom. Znači, jako teško je vreme bilo. Za vreme Sloba mi smo i bombardovani. Mnogi će reći da je Slobodan kriv za bombardovanje. Po meni nije. Jer ipak ne može niko jedan narod da bombarduje zbog nekog predsjednika. To je bio njihov izgovor, ali ja mislim da to nije tačno. Oni su bombardovali Srbiju, malu decu su bijali na noši, tako da posle svega toga prikazuje se da je to sve bilo nesretno, zlo za Srbiju, dolaze neki novi ljudi
koji do tada su bili, mogu da kažem slobodno, većina njih i beskućnici, bez ikakvih referenci, koji su obećavali narodu sve i svašta. Kad su oni došli, sloboda nije ništa prodao. Fabrike, ništa nije prodao. Ovi posle njega su prodali, uništili. I mislim da i dan danas ispaštamo to vreme posle Slobodana Miloševića. Evo da se još kratko samo zadržimo na tom periodu Slobe i nakon Slobe. Ko je i da li je uspeo da ubedi narod da i dan danas postoje ljudi koji, kao što ste rekli, veruju da je Sloba kriv za bombardovanje? Da li su krivi zapadni mediji koji su i dan danas tekako prisutni na našim prostorima? Da li je kriv narod koji mora da nađe krivca u takvoj situaciji, ili je prosto krivo vreme? Vidite, lično po meni, ja u svoje ime govorim i realno govorim, naravno da Slobodan Milošević nije kriv za bombardovanje. Spomenuli ste te zapadne medije, znate da oni oduvek su bili protiv Srbije, protiv srpstva, išlo se na sve to da se uništi, mogu slobodno da kažem, i pravoslavlje možda, što se kasnije pokazalo, tako da samo zlobnici će reći da zbog Slobodana je bombardovana Srbija. Nije, bombardovana je zbog svih nas, nisu nas voleli i zato su nas bombardovali. Ne vole nas ni danas. Ne vole. Ne vole nas ni danas, i evo rekli ste nešto što mi se jako dopalo i malo da se zadržimo na tome. Borba protiv srpstva svakako, ali borba protiv pravoslavlja. U kojoj meri se danas na našim prostorima vodi borba protiv pravoslavlja? Vidimo i na Kosovu šta se radi. Vidimo šta rade i Rusiji, da sve te NATO zemlje, u stvari nije to Ukrajina da se bori protiv Rusije ili Rusija protiv Ukrajine, nego se Rusija bori protiv svih NATO zemalja. Tako da to je po meni udar na pravoslavlje. A kada govorimo o našim ljudima koji žive na teritoriji bivše Jugoslavije, evo skoro ste imali prilike da putujete i da posetite svoju zemlju, dakle su vaši koreni, kakav status imaju naši ljudi koji su odlučili da neće da idu sa svojih vekovnih ognjišta i koji su rekli ne, ovo parče zemlje je moje, srpsko, i ja to ne znam? Moje poreklo, moji svi su iz Republike Srpske, tačnije iz Hercegovine, od Bratska, iz Berušice. Tako da, moja zemlja je Srbija, moja zemlja je Republika Srpska, dakle su svi moji koreni, znači to je zemlja o kojoj isto brinem, molim se Bogu za nju, znam da prolazi isto kroz teške trenutke i da svestan sam toga da mnogi žele da je ukinu, možda i da ne postoji, tako da, ali mislim da Srbi su jaki, izdrživi ljudi, svašta su prošli u životu, mnoge golgote, izdržat ćemo valjda, nadam se sve. Teško je Srbina pobediti. To je tačno, to je tačno. Ali je jako teško kad se borimo sa spoljnim faktorima, još je teže kad se borimo sa unutrašnjim faktorima, a imamo li mi, Grgure, i u kojoj meri unutrašnje neprijatelje ovde koji nam rade o glavi, a predstavljaju se kao... Pa sigurno da imamo. Ja nisam takav čovek da bi sad po imenice prozivao. Jednostavno ne želim da bi nekoga okrivljivao, da bi ja ispao veliki zbog toga. Ne, sigurno da imamo. Uvek je i bilo, uvek će biti. Sjetite se za vreme bombardovanja koliko je naših ljudi odavde bilo lokatori, sad se oni prave patriote i šta ti ja znam. Mislim, naravno da imamo, da. A kako se prelazi ta tanka linija između patriotizma i ekstrema? Jer negde, kada pogledamo i u današnje vreme, kada se ističu tradicija, kada se ističe istorija, kultura i sve srpsko, vrlo često imamo priliku da čujemo da je to ekstrem. Zašto su nas ubedili da je to ekstrem i zašto se patriotizam danas promoviše na negativan način? Pa sa tim, je li patriotizam, koliko sam video, kad ga Srbi prikazuju i pokazuju, smeta.
drugi narod i druge nacije ne smeta. Tako da, ne znam, za mene je patriotizam nešto što se podrazumeva, što bi rekao momak, kako nešto su te baba učila od rođenja, tako da meni je normalno da je svaki čovjek patriota svoje zemlje. Ako znači patriota, to ne znači da mrzi druge ljude, da želi drugim ljudima zlo i bilo šta drugo. Već da čuva, voli i neguje svoje. Pa naravno, to je nešto valjda što se podrazumeva. Evo, ono što smo i sad imali prilike da vidimo koliko smo jaki i neuništivi, koliko nam stvarno ne mogu ništa, između ostalog kroz sportske rezultate koje su naši sportisti doneli ovde u Srbiju. I sećamo se i koliko su maltretirali Đoković i koliko, samo zato što je Srbin. Mene niko ne može da ubedi da to... Slažem se potpuno sa vama, pa to je evidentno bilo, znači, ali to je taj srpski inat. Srbin ima taj inat koji nema granice i koji dovodi do i vrhunskih rezultata, u ovom slučaju kao Đoković, i do vrhunskih ratnih pobjeda i do bilo čega. Ono što mi je vrlo interesantno kada pričam o vama i vašem životu, i to sam obećala nekim ljudima kojima sam rekla da dolazite danas, da ću vas pitati, pored svega što radite danas, a doći ćemo i do toga, vi ste i detektiv. Da. San mnogih klinaca jeste da jednog dana budu detektivi, pogotovo onih koji su čitali Agatu Kristi i kojima je Hercule Poirot jedan od idola. Kako se postaje detektiv? Je li to nešto što je poprilično interesantno, a ne svakidaš? Moram da kažem, ja sam prvi srpski detektiv, znači što će ostati večno upisano u evidenciji Ministarstva unutrašnjih poslova. Znači, da bi se postao detektiv, nije lako postati detektiv. Da bi se postao detektiv, mora da se prođe bezbednosna provera kompletna, znači ne sme biti ni prekršaj, ni krivično delo, ništa, znači totalna bezbednosna provera, onda i terenska provera da se proveri kakvi ste u mestu gde živite, da li ste opasni po okolinu, po komšije, morate imati najmanje fakultet, morate položiti stručni ispit od 7-8 ispita pred Komisijom Ministarstva unutrašnjih poslova, morate proći odgovarajuću obuku za detektiva u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ako nemate 5 godina rada kao ovlašćeno službeno lice ili kao tužilac ili kao sudija, lekarsko uverenje da ste psihofizički zdravi. I kakav je Uglješa taj posao? Pa to je jedan zanimljiv posao, to je posao koji sam ja želeo od malena da radim, eto i ta mi se želja ostvarila i srećan sam zbog toga. I godinama radim taj posao i živim za taj posao i volim taj posao. Jel, to zaista izgleda onako kao što gledamo na filmovima? Izgleda, pa izgleda. I bolje. I bolje, da, i izgleda, da. I evo sad iz ove perspektive svim mladima koji se možda imaju iste afinitete, interesovanja da krenu vašim stopama, jel im preporučujete? Ima posla, što se kaže ovde. U svakom slučaju preporučujem, ali pre svega treba da čovek to voli da bi se sa tim bavio. Znači, kao za svaki posao, verovatno. Treba da voli, ako već neko nije rođen za to, ali bar da to voli, da uči, svakom bi preporučio ko voli da ostvari svoj cilj. Da, pa dobro, jeste. To je stvarno, pogotovo zvanje prvog srpskog detektiva, verujem da je... Ni malo lako nije to bilo dostići ni postići, ali eto. Kasnije ćemo malo, ukoliko nam ostane vremena, da porazgovaramo o nekim možda anegdotama ili nekim situacijama iz tog perioda. Danas radite nešto što je u interesu svih ljudi i ono što mene zanima... Radim i kao detektiv. Da, radite i kao detektiv. Kako postižete? Pa, postižem, da. Sve se može kad se hoće. Šta je danas najveći problem običnog građanina? Šta mislite, evo sad i u Skupštini i narodni poslanik ste, šta je ono što je Skupština i poslanici, šta su prepoznali kao glavne probleme društva i običnih ljudi? Ja mogu u ovom slučaju da govorim u svoje ime.
Znači, kad sam postao narodni poslanik, zasluženo, mnogo, mnogo građana koji su me podržali, ja sam dao zakletvu svojim građanima, svome narodu. Nisam je dao ni jednom političkom lideru, niti bilo kome drugome, nego građanima. Da ću po svom najboljem znanju i umeću služiti građanima Srbije. Bez obzira koje su vere, nacionalnosti, kako su opredeljeni. I ja sam bukvalno to tako doživao i tako osjećam, tako tim se rukovodim i tako radim. Najveći problem građana Srbije, po meni, gde sam ja prepoznao taj prioritet, to je borba protiv izvršitelja, protiv zla ovog naroda, što pljačka i ovaj narod, što su naneli toliko zla, više nego Turci kad su vladali. Oni su uzimali taj harač od 10%, krvavi desetak, a ovi su gori 100 puta od njih. Oni su naneli zla, ja sam prepoznao da je građanima Srbije to problem, krenuo sam u tu borbu, podneo sam inicijativu kao narodni poslanik, ili ovlašćenja poslanika su ipak ogromna, no narod nije u toku, jer mnogi poslanici čute, dolaze tamo, nije ih briga, ali ja sam poslanik naroda, znači ja moram da osjećam šta je narodu teško, kakva ih muka tera i moram da pomognem koliko god mogu. I podneo sam inicijativu predsjedniku Narodne skupštine u pisanoj formi da napravimo anketni odbor i da proverimo rad izvršitelja za početak. Znači, otvorio sam otvorenu borbu protiv izvršitelja, jer mislim da su oni zlo moga naroda. Dobro, to... I da se oni moraju na kraju ukinuti. Gledali ja dok sam živ, borit ću se protiv toga. Ja ne mogu da odustanem od toga. Ja sam sad ušao u jednu ozbiljnu borbu protiv njih. Ili zamislite da odustanem? Mnogi će reći kupili ga izvršitelji. Oni su na sve spremni. A koliko se ljudi danas kupuju? Pa... Ne tražim ime, nego generalno... Pa, svi znamo da se kupuju, da su ljudi prodane duše. Ja nisam prodana duša, ja sam čovjek koji se bori protiv nepravde. Svestan sam da sam ne u osinje gnezdo udario, nego u stršljene, u hobotnicu sa 1000 pipaka. Svestan sam šta me možda i očekuje, ali neću im stati, pa taman se sam protiv njih borio, neću im stati. Istraćemo to. I to je jedna vrsta kriminala. Za mene da. Pa negde kada pogledamo... I to je organizovana vrsta kriminala. Mnogi poslanici ćute, mnogi ne smiju moje objave da lajkuju na društvenim mrežama. Ja ne znam zbog čega. Ako su dali zakletvu narodu, pa zašto ćute? Čega se plaše? Ja se nikog ne plašim. Me niko ne može da naredi glasaj za ovo ili ne glasaj. Ili zašto zbog izvršitelja. Možda sam i ja imao otpora da u Skupštini kažem protiv izvršitelja, ali ja sam se snašao, ja sam pismenim putem, što je izazvalo po meni veću težinu, predao na pisarnicu i obratio se predsjedniku Skupštine, da tražim anketni odbor da se formira, da se ispita rad svakog izvršitelja u Srbiji licenciranog. I tu kad zagrebemo, vidjet ćemo kako zlo će se sve pronaći, šta oni rade, ta organizovana kriminalna grupa koja je uvezana sa kriminalcima, sa sudijama, sa Kataskrom. Pa šta, nemamo šta, nemamo čega da, ja nemam čega da se plašim, govorim ono što je istina, što svaki građanin Srbije zna. Pa znate koliko se ljudi od njih ubilo, koliko ljudi živi u strahu od njih. Oni nalaze ljudima dugove od pre 20 godina. Direktori komunalnih preduzeća su mnogo dobri sa izvršiteljima. I dugove svojih građana, svojih korisnika usluga daju izvršiteljima. Nemojte to da radite. I vi ste kriminalci, zovite svoga korisnika usluga, zovite svoga građana, vidite zbog čega ne plaća dug. Dogovorite se, napravite reprogram. To uplatit će vam. Naš narod je častan, niko ne beži. Vidite kakva je situacija, ljudi ostanu bez posla, bez hleba, školuju decu, teško. Teško se živi. Ne živi se, ljudi su gladni, što kažete, apsolutno se slaže. I ove godine ta poljoprivreda je jako loša, mislim da je svaki izgubio na hektaru zemlje, u minusu je.
Evo, rekla sam da je to... To su cene na berzi krive što je to tako, ali jako je teška situacija. Nemojmo da, ne sme da se narod Srbije pljačka. To mora da se zaustavi. Ko je dužan platit će, postoji način sve lepo da se dogovori. Evo za parkinga, koji je 3000, doći će vam 15000. Hajde opet to i Bože pomozi, mislim, strašno je to, ali kad ljudima otimaju krov nad glavom, išao sam, sprečavao sam, borim se, svugde ću da odem. Zvao mi i ovaj nesrećnik iz Jagodine, njemu su stan prodali, ići ću da vidim šta je tamo. Ali nisu uspeli da ga isela, prodali smo ga. Za neki dugo, 6000 evra, koliko, mislim da je baš komunalne usluge da su u pitanju, a stan vredi 50-60.000 evra. Zamislite koji je to kriminal. I sada ja kao narodni poslanik ćutim na tim, ma neću, taman me ubili, neću da ćutim. A tamo posle Grgore da vas ubiju. Ne kaže, ta bagra je na sve spremna, neću da ćutim. A ko ćuti, da ga bude sramota. A dužan je da štiti interese građana. Zato i prima platu, mislim da se... Niko mene nije dobrovoljno terao da budem, bila je, ja sam teo da budem narodni poslanik i tamo sam ušao, niko me nije terao na silu, ajde razumijem da neko tera na silu nekoga. I ja ovo što radim, što se borim za narod, meni nikakva politička karijera u životu ne treba, niti me interesuje, niti to radim zbog toga. Ja mogu eventualno biti samo narodni poslanik ako me narod Srbije hoće, to na desetine, desetine hiljada ako me hoće, a ne da se šlepam uz nekog lidera, a iza sebe nemam ni 5, 10, 15, 20 glasova. Takih je mnogo narodnih poslanika. I onda što se čudim, što ćute? Pa naravno, ti ljudi, oni nemaju svoje ja, nisu hrabri, ne smeju. Evo kad smo kod hrabrosti, ja pamtim neke vaše izjave od pre par godina i kada pričamo o slučaju pevačice Jelene Marijanović, o Brajanu Volšu, vi ste među prvima koji su izlazili u javnost i rekli ono što se posle nekog vremena ispostavilo. Uvek ispostavilo tako, tačno. E sad, pričat ćemo i o tome, ali ovo što meni sad interesuje, pomenuli smo, dotakli smo se izvršitelja, to je jedna vrsta kriminala, ne samo izvršitelji, banke prave haos ljudima, banke prave, ovo oko Sokolov, ovde sad, kad smo dolazili pred emisiju, samo se voza svakih 5 minuta. Nemojmo da pljačkamo narod Srbije, sve može lepo da se uradi i lepo da se završi. Izvršitelje pokazat će, ako se formira taj anketni odbor, ako Bog da i ako ljudi budu razumni, poslanici u Skupštini, formirat će se, pa iz tog anketnog odbora ćemo videti krivična dela mnogih izvršitelja. Kako su prodali nekretninu, na osnovu čega su je prodali, ko je veštačio tu nekretninu, ko je kupac te nekretnine. Vidjet ćete da Uglješa Grgur, navodim primer, će se na 200 mesta po Srbiji naći kao kupac nekretnina. To moramo da rešimo. I stali smo mi iz naše Drine, Igor i Braunović i ja, stali smo jedini za toga. I nema nazad. Borit ćemo se dok dišemo za to, da se ti izvršitelji ukinu i prvo da se otkriju njihova krivična dela, da se vidi kako su pljačkali narod i da taj isti narod se obešteti kome su prodali nekretninu, ako je dug bio 100 dinara, oni su prodali za 500 dinara nekretninu. Gde tih 400 dinara su ukrali? I to resto para su ukrali ljudima. Neke su zarobili sa dugom da ne mogu dok su živi da otplate dug. Ljudima stižu dugovi neki od pre 15-20 godina, što dugovi zastarevaju, što ljudi ne znaju da se pozovu na zastarelost. Znači, dragi građani, komunalni računi, to ako vas ne utuže za godinu dana, oni zastare za godinu dana. Vi se sami morate pozvati na zastarelost, jer ni sud, ni izvršitelji, niko se neće pozvati na to. Evo, rekli smo, to je danas još jedna grana kriminala i čini se, moram da se vratim opet na taj period 90. i 2000. Čini se da je tadašnji kriminal iz tog vremena bio mnogo pošteniji nego ovo danas. Naravno da je bio pošteniji, tada nije ovo postojalo, ovo zlo nije postojalo tada. Naravno da jeste, ja znam da bio sam preduzetnik, ceo život radim. Kod detektiv i firmu sam imao i sve. Znam, sećam se, to imam običaj da kažem, za vreme slobode, ako je ostao dug neki od poreske uprave, pa dobiješ poziv, dužni se toliko, pa možda platite u 12-24 rate. Znači, niko vas nije pljačko. Sad su ljudi u strahu. Ljudi se plaše. I ako niste žrtva izvršitelja, vi danas budite ubeđeni da ćete biti sutra, preko sutra, nakon sutra. To je strašno šta se radi. To je organizovani kriminal.
I ne smemo, ja neću da ćutim. Naša Drina neće da ćuti, što se toga tiče. Pa eto, Bogu hvala da je neko umeo da prepozna. Strašno je ostati bez krova nad glavom i verujem da, da je solidarnost i pomoć dobrih ljudi. Ne da je ljudi, strašno, takvim... to je nešto najgore što je moglo da snađe moj narod, kome sam ja dao zakon. Pasti, ja sam dao svom narodu zakon. To mene obavezuje, to je za mene velika obaveza. Zbog toga sve ovo i radi. Evo, rekli ste, toga nije bilo vreme Slobodana Miloševića. Ne. I negde, i čak i ti kriminalci i opasni momci sa asfalta i oni koji su se bavili organizovanim kriminalom, čini se da su i tekako poznavali etiku i moral. I da su i tekako... Kako da ne? To je bila gospoda. To su bili momci gospoda u odnosu na ovu bagru koja se pojavila. Koga, evo, sad možemo, da, od, kada pričamo o njima, to su ljudi medijski poznati, koga izdvajate iz tog perioda kao... To možda će zvučati grupa, ali najpošteniji kriminalac i najveći šmeker među kriminalcima. Pa svi su bili ta imena, svi su bili šmekeri od Džambe, Arkana, Giške, svi su bili, kako da kažem, mnogi, to je bila gospoda, to su bili mangupi šmekeri. To nisu bili ološi ko ove današnje fukare. Evo, mi danas u ovo moderno doba nemamo ni jednog takvu figuru kada pričamo o kriminalu, jer potpuno je apsurdno pričati da postoji država u kojoj ne postoji kriminal. U svakoj postoji kriminal. Kriminal će uvek da postoji, samo država svaka treba da se trudi da ne postoji organizovani kriminal. Znači, organizovani kriminal, on je opasan kriminal, gde su kriminalci povezani sa strukturama vlasti i gde čine mnoga krivična dela. Evo, ja se sećam da smo vi i ja, čini mi se, prošle ili pretprošle godine, do duše privatno, razgovarali o organizovanom kriminalu i evo možemo da malo i ponovimo tu priču. Ono što ste vi meni ispričali, što je meni bilo izuzetno interesantno, jeste na koji način se sarađuje preko okeanski i na koji način putem luka zapravo, šta sve dolazi, šta se sve švercuje, na koji način se zapravo prave ozbiljne pare i do koje tačnosti je to ta organizacija napravljena da nema propusta. I vi sad kada pogledate kao jedan običan građanin, to ne da žargonski rečeno šljaka, nego nema propusta. Jeste, da. I to opet, eto, to je zahvaljujući tim FBI, tim Sky telefonima, otkrivene su razne te kriminalne radnje. Ali opet da kažem, lično, to šta rade preko okeana, baš me briga. Meni je problem ovde šta rade u Srbiji, kako moj narod pljačkaju. Ne znam da li me razumete šta želim da kažem. To je problem. Problem su ti kriminalci koji do juče nisu imali na sebi valjane pantalone, danas imaju milione i milijarde. Da li ste svesni toga? Pogledajte oko sebe, ljudi koji su bili konobari, koji su bili niko i ništa, danas imaju milione i milijarde. Odakle to tebi, prijatelju, za 10 godina? Odakle ti? E, to je ono što mene srce boli. I ne smemo da ćutimo i neću da ćutim da su moja deca u pitanju, prozvaću ih, reću da su ovo loši kriminalci. To nisu časni ljudi. A evo, pomenuli ste Sky, pomenuli ste Velju Nevolju, pratite ceo slučaj i znam da i ranije kada su bila ročišta i sve to da ste išli. Šta se zapravo... Pa neću da pitam šta se zapravo dogodilo, ali pre Velje Nevolje je postojao neki Velja Nevolja i posle Velje Nevolje je došao neki Velja Nevolja. U kom trenutku dođe do te smene i kako zapravo dođe do toga da neko pomisli da je jače od države? Pa znate šta, po meni niko ne može da bude jači od države. Ako je neko jači od države, onda država ne valja, onda je problem u državi. Mnogi ljudi se osile, ja opet kažem, imaju sigurno, kao ovi izvršitelji, ja moram opet, izvinite da se vratim na njih, da uporedim. To je isto organizovana kriminalna grupa, znači ne bi izvršitelji mogli da postoje i da rade i da pljačkaju narod sami, bez izvršnog sudije, bez nekog u katastru, bez nekog u policiji, bez advokata, znači... organizovana kriminalna grupa. Tako i ti kriminalci, oni moraju svugde da imaju nekoga da bi mogli da budu jaki, organizovani
i da svesno čine ono takva krivična dela što oni žele svesno, dobijajući od toga materijalnu korist, dobit, da lišavaju života ljude koji ne odgovaraju. Tako. Ali evo, u vreme nakon Slobodana Miloševića znamo šta je usledilo. Znamo da je tada i usledio atentat na Đinđića, znamo ko je došao posle njih, pa se tu sad spekulisalo koja je uloga bila Koštunice i tako dalje. Šta je ono što vi pamtite iz tog perioda? Pa znate šta, prvo, meni nije normalno da jedna vlast ne može da sačuva svoga premijera. Znači, to mi nije normalno. To mi nije normalno. A što ga nije sačuvala? Znači, njima je preče bilo lično bogaćenje, rasprodaja Srbije, rasprodaja preduzeća, nego narod, nego svoj premijer. Ja to tako gledam. Tako da, ne znam šta da vam kažem. I oni su bili u sprezi s kriminalcima raznoraznih vrsta. Tako da... Da li ih je to ujedno i koštalo mnogo? Upravo pa sigurno taj... da jeste, da. Sigurno da jeste koštalo, da. U kojoj meri je tada, pogotovo u vreme nakon Slobodana Miloševića i nakon atentata na Đinđića, u kojoj meri je država sarađivala sa kriminalcima i zapravo, možda bolje pitanje, u kojoj meri su kriminalci vodili državu? To je sve do ljudi koji su na vlasti. Oni su ti koji dopuštaju da će ljudi iz kriminogene sredine da budu blizu njih. A ja bih savjetovao svakoj vlasti da nikad takve ljude ni blizu ne prilaze njima, ili i njima će doći glave. To su takvi ljudi, njih interesuje. Sutra pobedite vi, oni će sa vama. To su, oni tako razmišljaju, oni, baš njih briga. Oni su dobri dok ste vi na vlasti. Oni će vas podržavati, bit će uz vas poslak. Kad izgubite, oni se okreću drugome i tako. To je takva pela ljudi. Pa mnogi kažu, to je politika. Takva je kakva je, ali tu treba naći i čast i moral. Ali kada pričamo o tim kriminalcima koji su obeležili kraj 20. i početak 21. veka, da li u Srbiji može da se ponovi zemunski klan? Pa vidite da se ponovio klan Miljković, Miljković i Belivuk. I Belivuk. Jel mogu da se porede ta dva klana? Pa ja mislim da je ovaj drugi zloglasniji i opasniji bio. I ona je bio zloglasan i opasan, ali mislim da su ovi gori bili. Pa vidite kako su bijali ljudi i mučili. A negde mi se, zašto upravo potenciram da poredimo nekad i sad, zato što mi se čini koliko god da je zloglašen bio zemunski klan, opet ta etika, opet taj moral, neko poštenje u kriminalu je postojalo. Možda... Malo, ali i oni su ubijali, kogod ih je mrko pogledao, išle su one njihove autoubice, ubijali su ljude. Na drugi način, nisu ovako zverski mučili i zlostavljali kao ovi, možda u tom smislu... Nisu bili toliko surovi, da? Nisu bili toliko surovi, da, u tom smislu možda da. Inače, oduzmi, saberi, dođemo sve na isto. I jedni i drugi, mislim, kad bi ovako, samo što su ovi bili surovi, pa sama pomisao... svakog od nas, kako su tamo klali, ubijali, mleli one mašine, dovodi da su mnogo strašniji bili nego, recimo, zemunski klan, što me pitaste. Da. A u kojoj meri je država odgovorna za dopuštanje formiranja tako jakog klana? Evo da pričamo konkretno o zemunskom. Gde je, kako je moguće da ljudi koji su počeli sa obijanjem automobila i jesu, nekim su, da, na parkingu... Otmica, već da. Sam i zaboravio sva šta su radili. Počeli su iz... Pa neko, se iz kaže, države, neko iz države mora da je znao. Mora da je znao. Ne bi... Svi kriminalci nisu oni tako jaki. Kukavice su oni u suštini, ali imaju potporu, štiti ih neko iz državnog aparata. I oni tu dobijaju jačinu, oslobađaju se, nemaju strah, jer znaju da su zaštićeni, i to tako ide.
I onda kada dođemo do toga da ne može da se ozbiljno bavi kriminalom bez znanja određenih državnih funkcionera ili ljudi iz struktura policije, sudstva i tako dalje, ispada da nam prodaju šarenu lažu i da stvarno misle da je narod toliko naivan. Pa narod nije naivan, a i teško je prepoznati ljude iz aparata državnog, to se kasnije razotkrije, koji sarađuju. Videli smo koliko policajaca je sarađivali sa ovima i sa onima uvek, jer oni jednostavno ne bi postojali da nemaju tu potporu iz državnih aparata. Da se ne lažemo. Koga smatrate, kada pričamo o zemunskom klanu, ajde, Vlada Budala, znamo da je čovjek bio školovan i obrazovan, ali koga... Ma nije ni završio, nije fakultet, koliko kaže. Ali jedini koji je zapravo i upisao studije, koji je uspeo da upiše fakultet, ali koga među svima njima smatrate najinteligentnijim? Jel inteligentan onaj koji je živi dan danas i koji je nadživeo sve njih, ili kako to zapravo se u kriminalu meri, jer sam više puta imala prilike da čujem da onda je nešto značio u kriminalu, danas ne bi bio živ. Pa znate šta da vam kažem, meni niko nije od njih inteligentan, oni su za mene ološ i bagre, da vam budem iskren. Ste mi pitali koji je književnih, inteligentnih, umaca. Pa dobro, ali kako ali ljudi... Ne znam, ne može glup čovjek da se bavi kriminalom. Pa, dobro da se bavi kriminalom. Ne može baš glup čovjek to da radi. Ali nije to taj vid kriminala za koji nisu glupi oni ljudi od 90-ih, što sam nabrio, Džamba, Giška, Arkan i šta ti ja znam. To su... Ko je među njima bio najinteligentniji? To su ljudi, šmekeri, inteligentni ljudi koji su imali čas, kodeks. To su ti ljudi. A posle njih, mislim, ne želimo njima da pričam. Ne, nisam vas pitala za Belivuka i Miljkovića, nego baš iz te starije ekipe. To su ljudi tih 90-ih godina, tih beogradskih šmekeri, mangupi, koji su imali kodeks, bili zaštitnici slabije. To su bili ljudi. Iako su pripadali kao... A oni su delovali samostalno. To nije kao sad, kao ovi što su bili. I to. I evo, vraćamo se na ove što su sada bili. Belivuk Miljković, rekao ste, monstrumi i to prosto čovjek ne može da spori. Ja sam imala prilike da odem na jedno suđenje njihovo. Zašto hoću da pričam o tome? Zato što kada se uđe u onu sudnicu, prosto se ne zna šta je ušlo u zapisnik, šta nije ušlo u zapisnik. To su takve pretnje i psovke da je to nešto više liči na neki cirkus nego na neku ustanovu koja se bavi zakonom. I ja sam imala priliku da slušam na koji način se Miljković obraća Laliću pred sudijom i tako dalje. Kako ćemo na najbolji mogući način da dođemo do istine kada je, vidimo i sami, suđenje tako kako je? Pa dobro, doći se do istine. Sudija treba da vodi, predsednik veća treba da vodi računa o tome, da kažnjava, da izbaci nekoga ako pravi nered, ali to su uobičajene stvari koje se dešavaju na suđenju. Da, ništa novo. Ništa novo, da. Ništa novo. Ali, evo da pričamo konkretno o njih dvojici, o samom Laliću. U stvari, ne o Laliću, nego o toj priči svedok saradnik. Koja je uloga svedoka saradnika bila, recimo, tada kada je postojao zemunski klan, pa znamo ko je bio među svedocima saradnicima, a koja je danas i u kojoj meri su oni ljudi zaštićeni, odnosno nezaštićeni? Pa stvarno, ne znam sad u kojoj meri su zaštićeni, to su ljudi, sad se ne zove to svedok saradnik, zove se kako... Ima drugo ime, znam, nije svedok saradnik, nego... Da, sam ih zaboravio, skoro sam u drugoj temi, pa... Znači, to su ljudi koji na pismeni zahtev obraćaju se tužilaštvu da hoće da budu zaštićeni svedoci, da će reći tužilaštvu nešto za određena krivična dela koja je počinila ta organizovana kriminalna grupa, to jest njihove vođe, a da tužilaštvo ne zna za ta krivična dela. E onda to tužilaštvo razmatra, pozove ih, i oni moraju tačno da kažu, da objasne, da potkrepe dokazima
gde recimo neko koji je ubijen, pa njegov leš gde je sakriven ili oružje iz koje je ubijeno i tako da to pruži i onda on dobije olakšavajuću okolnost, recimo mesto 30 godina zatvora dobije 7-8 godina i tako. To su zaštićeni svedokci, to su ljudi koji izdaju eto, svoje saborce da bi njima olakšali muke. Da, da. Da, inače to su isto ološi kriminalci. Upravo to. Evo, pomenuli ste oružje. U kojoj meri je oružje dostupno danas civilima, deci, mladim ljudima? U kojoj meri je bilo dostupno 90-ih? Pa sad, kad bi nekako... Nije mi znalo ovo pitanje, nego odmah neki film se vraća. Odmah u glavi nam je asocijacija 90. ratovi, oružje na svakom koraku, vise svugde, a vidite onda se manje dešavala ubistva i sve. Evo, ovog 3. septembra, 3. maja, Srbija nije kao što je bila. Zavijena je u crno, škole Ribnikar, odmah nam se desio i 4. tamo okolina Mladenovca. Desile su nam se ogromne tragedije i nismo svi isti posle 3. maja. Bar ja tako mislim, a i znam da se tako mnogi građani osjećaju. Porodica nam je zatajila. Tih 90-ih rat je bio, svašta je bilo, ali nekako porodica je bila mnogo jača. Jer po meni je porodica kolevka života. Vidite, ovde su porodice zatajile. Tako da i ovo zlo se desilo upravo iz porodice. Ovde nije krivo sad društvo, da kažemo da je krivo društvo. To sam odmah rekao, niko nije ni u snu mogao da pretpostavi šta se može desiti. Niko može biti kriv. Kriva je porodica. A recimo 90. da su se desile takve stvari, posle svega toga šta se sve dešavalo, rekli bi krivo je društvo. Ali nije se desilo. Ali sad se desilo, znači... Ali kako objašnjavate, Grgure, taj fenomen? Rekli ste, bilo je ratova, oružje na svakom ćošku. Evo ja poznajem majke mojih prijatelja koje su živale na Kosovu, žene nisu do prodavnice išle, žene sa naoružane sa pištoljima, a opet mnogo manje ubistava je bilo nego što je to. Koji je fenomen tu, kako objašnjavate zapravo tu nelogičnost? Ovo što je Srbija 3. maja zavijena u crno, opet kažem, po meni iz 4. da je porodica kriva. Porodica je zatajila kod nas. Porodica. I plašim se da mnoge porodice u Srbiji ne funkcionišu kako treba. Da decu moraju da časni roditelji vaspitaju. Ne može društvo da ih vaspita. Nego časni roditelji. I onda će od tog deteta biti i častan čovjek. Kad se to desilo, kaže, iz ugledne porodice je taj ubica u Ribnika. Kakve crne ugledne porodice? Ne možemo mi da gledamo ugledne porodice po titulama, što mi je otac doktor, profesor, lekar. Nisu to ugledne porodice. Ugledne porodice su one porodice koje svoju decu izvedu na put, iškoluju i ta deca budu korisni članovi društva, zajednice, komšija, prijatelja, rodbine. E, to je ugledna porodica, onaj seljak, poljoprivrednik, radnik u fabrici, nastavnik, oni koji školuju, da to je ugledna porodica. Ne možemo gledati uglednu porodicu ako su intelektualci. Ne možemo po tome da gledamo mi da je neka ugledna porodica. Nije to ugledna porodica. Što se i pokazalo sada kako je to porodica. To ste fantastično rekli. Zašto je ugledna porodica ako su roditelji lekari? Pa što oni drugi koji rade pošteno nešto drugo što oni nisu? To su ugledna porodica. Onaj mučenik na zemlji što je uspio da iškoluje 3-4 dece, proveo život na njivi među stokom da bi decu iškolovo na put iškolovo i ta deca završila fakultete, zaposlila se i postali korisni članovi ovog društva. To je ugledna porodica. E dok budemo to delili, nema od nas sreće. Ono što je meni vrlo interesantno bilo već kada pričamo, takođe evo jedna porodica koja se dogodila ubistvo žene, pa su svi nekako, pričamo o Jeleni Marjanović, koliko godina smo čekali da vidimo šta se dogodilo, isto iz porodice. Kada pričamo o porodici, sve iz porodice. I sad niko, evo ja se sećam, ja prvo sam bila iz varijante zašto bi
ubio neku svoju ženu pred svojim detetom, to mi je bilo do te mere neshvatljivo da uopšte nisam uzimala u obzir. Ali vi, Grgure, ste tvrdili tada, da. Iako su svi govorili nemojte unapred donositi zaključke i tako dalje, vi ste prvi od starta govorili muž je ubio Jelen. Zašto je trebalo toliko vremena i toliko istrage da se dođe do toga? I ono što je mene fasciniralo u celoj toj priči je kako ste pronašli obrazac da je Zoran Marjanović, pa, neki kažu psihopata, neki kažu čovek koji ima podeljenu ličnost, ja nisam stručna. Da, nisam ja psiholog, ali ja sam detektiv, pa mogu da znam. Sjeti se i Periša, nesrećnik kako je završio, odmah sam rekao, doživio sam tu napade iz Hrvatske, kako da bi posle isti iz te Hrvatske rekli da sam najbolji istražitelj na Balkanu, jer sam, nažalost, tačno, jasno mi je bilo šta je moglo da se desi, tačno je tako to bilo. Ali kod nas mnogo ljudi ima koji šire teorije zavere, razumete? Ja uopšte ne znam šta znači ta teorija zavere. Tako da, to je isto problem. Pričaju o teorijama zavere, ovaj ih zvao za ovo, ovaj ih zvao. Mene nikad niko u životu nije zvao, ajde radi za ovog, radi za onog, budi ovo i što sam detektiv. Nikad u životu to nešto nisam imao. A kod nas su mnogi u nekim teorijama zavere. I to šire međunarod. To je isto strašno, to je isto zaprepašćujuće po meni. I to utiče i na psihu, ljudi od toga i odu u neku drugu ideologiju, ne znam kako bi to nazvao. Ali ima to, taj moment što vi kažete, zbunjuju. Jeste, da. Zbunjuju ove, javno mnjenje. S obzirom da imate iskustvo, ne iznenađuje me što ste negde u startu prepoznali koji ubica, mada iako je bila presuda, kad beše prošle godine... Jeste, da, je prvostepena na 40, još nije apelacija koliko smo u toku potvrdili, ali ja se nadam da će potvrditi, i mislim, on je ubica, po meni, mislim da tu nikakve greške nema. A zašto i dalje ima ljudi koji sumnjaju, to smatraju da... Pa to je ta teorija zavere, mislim, razumete, ko bi Jelenu Marjanović ubio sem njenog supruga? On je imao tu, sada su pokojni mu i otac i majka, imao je brata, znate kako tu, sad oni po zakonu, oni se ne odazovu, ne moraju da svedoče na sudu, zato što su u krvnom srodstvu, izbegnu to, ali mislim to je i nažalost tako, tuga i žalost za tom mladom ženom, to je nešto strašno. I za detetom koje je ostalo. Naravno što je to dete ostalo. Sad, ko će ga vas pitati, strašno mislim. A ta devijacija, meni nije jasna, on se nakon ubistva pojavljivao u medijima, sad kad vratim film, to je zaista jezivo, sa sve detetom, se on pojavljivao u javnosti, oplakivao svoju... I žrtvu, prikazivao se kao žrtva. Da, da, da. Pa, ološ, bitan, eto, šta drugo da kažem? Ono što smo... Bolesni ljudi. Pa da, to jeste kad... To jeste bolest u stvari, možda ne treba bolestnog čoveka ni sad kritikovati, to je bolest, ko bi normalno to uradio? Imali smo, čini mi se, prošlog leta, ceo svet je bio uprt u Ameriku kada je nestala Ana Walsh. Da. I kada, ja se sećam, vi ste došli kod mene u emisiju, ja sam pitala, Grgure, šta mislite, ko je ubio? Ma i da keca ste rekli, evo vidjet ćeš... Pa sećate se i onog slučaja kad je onaj ubio svoga brata od tetke dole u Aleksinu. A, jest. Sećate se odmah, sve mi je jasno bilo. I on je bukvalno to, i to je presuda i pokazala. Pa sad on nije brata od tetke, nego i ženu i čerku. Brata od tetke, ženu i čerku, njih troje. I on je bukvalno sve sam organizovao, pripremio i to uradio. To je jedan strašan zločin. Zbog nekih sitnih para. Da, koliko je našao, Boga pita i da je taj čovjek. I onda je on uplitao čak i svoju decu i neke ljude. Samo februar je bilo suđenje, čini mi se baš... Jeste, da, i da je osuđen. Koliko je dobio? Od doživotnog kazna. A što se tiče Briana Walsha, i taj moment je vrlo, vrlo interesantan. Način na koji se suprug ubica obhodio u javnosti, negde šablon prepoznaje, ja koja sam laik, a vi ste... Naravno, odmah mi je jasno bilo da je on ubio tu svoju suprugu, naravno da je to zataškao, pripremio, bio spreman na sve, znači to su ljudi koji eto, probaju da sakriju svoj zločin, ali to teško ide. Evo i da,
Da, tačno. Problem današnjice kada pričamo o unutrašnjoj i spoljnoj politici Srbije je naša južna pokrajina. Ništa novo, nažalost, nešto što datira eto od prošlog veka, ali ono što je isto vrlo interesantno kada pričamo o kriminalu jeste upravo kriminal na Kosovu i Metohiji. I vrlo često sam imala prilike od analitičara da čujem na koji način je evoluirao taj kriminal. Šta se događalo 90-ih, šta se događalo 2000-ih i ono što je neverovatno, šta se događa danas. Pa jest. Kako vi kao i pravnik i prvi detektiv u Srbiji, evo sad narodni poslanik, pohapsiš se silne ljude dole? Za koje je ratno zločine? Kakva je ratna zločina? Pa to su vam, još će ih hapsiti, verujte mi. Znači, nikakav problem njima nije da nađu koje god odgovara godinama, a to bilo na svetoj srpskoj zemlji, šta se dešavalo Kosovo i Metohiji, oni će naći i uhapsit će. I mnoge ljude hapse iz Srbije koji pređu granicu da su tamo. Tamo dođe Albanac i optuži sad u Dešu Grgura, bio je kad su bila ta dešavanja tamo i da je silovao neku ženu i to potkrepi sa jednim, dva svedoka i to odmah ljude hapse. Znači, to je nešto strašno. Tako da oni su skloni da to izmišljaju, da lažu, da nevine ljude strpaju u zatvor i služit će se oni tim i dalje. A zato što imaju leđa. Jer ratni zločin ne zastareva, imaju leđa, naravno. Naravno da imaju leđa, ratni zločin ne zastareva, tako da oni uvek mogu da se služe tim prljavim, nepoštenim, nečasnim radnjama. Evo, pomenuli ste ratni zločin. Vrlo interesantno kada pričamo na tu temu, kada pominjemo Hag, kada pominjemo naše ljude koji su tamo bili, od generala Šljivančanina koji je oslobođen posle toga, Vojislava Šešelja, čiji snimci su i dan danas viralni, na koji način je u tri rečenice, bez obzira šta ko misli o Šešelju, to uopšte nije tema, ali čovjek je prešao igricu, mislim, što se tiče komunikacije sa zapadnom elitom. Ali ono što mene zanima jeste, hoće li još neko sem Srba biti osuđen za ratni zločin, pošto ja, evo, ispravite me ako grešim. Srce me boli za svakog našeg Srbina koji je bio u Hagu. Otišli su, davo sam veliku podršku Šešelju, Šljivančaninu. Moj veliki prijatelj i brat je bio pokojni Goran Hadžić, koji je tamnovao tamo. Eto, videli smo kako i Mladić i Karadžić. Mislim, ja to osuđujem. Ja to osuđujem i mislim da svim tim ljudima, pa Milošević je izručen u Hagu, tamo je i umro. Znači, to je po meni naša bruka. Nismo to smeli sebi da dozvolimo. Ako je neko od tih ljudi bio kriv i kriv, on je trebao da pred našim pravosudnim organima mu se sudi i ako je kriv, da bude kažnjen i tako, a ne na ovakav način da... A vidimo i drugi, da su mnogi oslobođeni, i Hrvati, i muslimani, samo Srbi najkrivlji za sve. Tako da srce me za tim svim boli, osuđujem to, osuđujem i sve one koji su naše isporučili u Hag, to nikad im neću zaboraviti, niti mogu reći da to trebali da urade. Tako da... A šta je opravdanje bilo tada? Pa znate šta, svak čuva, da ne kažem, svoju guzicu da ostane na vlasti, pa daj, predaj. To je suština cele priče. Za mnoge su dobijane ogromne pare, da se ne lažem. Što su... Konkretno za Mladić i Karadžić. Pa daj, ko zna još za koje, možda i za neke druge. Tako da... A koja je to vrsta izdaje kada svoj čovek preda svog čoveka koji je branio svoju zemlju? Malo mi to... nekako paradoks. Ne znam, to nikad ne bih mogao da uradim, nikad ne bih mogao da učestvujem u nečemu da se isporuči neko od ovih naših ljudi iz Srbije koji su branili svoju zemlju časno i pošteno, koji, ne znam,
Evo, još sekund ćemo se zadržati na tome, da li se... To su teme, ali ja nemam problem da odgovorim i uvek kažem ono što mislim. Da, da, nisu trebali biti isporučeni u Hagu, nijedan Srbin nije trebao biti isporučen u Hagu, to je moje mišljenje. A da li se sećate, ja sam tad bila tinejdžerka, ali nećem se tačno ni koja godina, 8-9, kada su Mladić i Karadžić osuđeni, reakciju srpske javnosti i srpskih medija, građana, koja je bila podeljena. Neki su delili vaše mišljenje, a opet imali smo i one ljude koji su smatrali da je njima mesto iza rešetaka. Kako pa i dan našli? Danas smatra, ima. I dan danas, to mi ljudi pre, ti su isti i dan danas. Kako je to moguće? Ko su ti, što Srbi? Jest. Pa to su ljudi koji tako misle. Ja uopšte ne mislim da su oni trebali biti osuđeni, po meni nisu tamo trebali biti, ne znam, ja hteo bih da kažem nešto, ali ne znam kako da krenem. Ovi političari iz opozicije, po njima su Srbi najgori zločinci, vršili su genocid i šta ti ja znam, da bi skupljali kod onih što ne vole pravoslavlje, što ne vole Srbe, neke poene, i to rade. Možda ni oni tako ne misle, ali oni to rade da bi se dočepali vlasti, da bi došli na vlast, da bi dobili novac. I pošto su mnogi ovde branili te NATO zlikovce, ali imamo ovu NATO zlikovca, što je branila NATO zlikovca, eno je Milićka, kako je zove, eno je ambasador u Hrvatskoj. Pa to nije bruka naše Srbije, to je za mene bruk. I nemojte me vući za jezik da pričamo o tome. Daj da se vratimo na tekuće stvari, ove izvršitelje što pljačkaju naš narod, naše građane, kojima sam dao zakletu da ću služiti istini i pravdi, da ih zaštitim po cenu svog života. A nisu nam samo izvršitelji glavni neprijatelji? Evo sad ću vas pitati još jednu stvar. Da li je istina da su katastar i arhiv institucije koje su države za sebe? Jesu, sve taj prepis i sve to treba vratiti u okvire suda, da ne radi katastar. Da, pa izvršitelji su sa katastrom povezani. Oni dobijaju te podatke, oni falsifikuju, oni čuda rade. Čini mi se da su i ranije radili čuda, ali ne tako transparentno, nisu ljude ostavljali bez krova nad glavom. Ali ono što... Oni nemaju milosti, to je globalno. Oni su obučeni i uče ih srpski dušmani kako će da opljačkaju svoj narod. Kao da je sva suština u tome da opljačkaju, da nas sve opljačkaju, pa onda da sa nama rukovode i da rade šta hoće. E, to nećemo dozvoliti. Nećemo dozvoliti. Narod misli da su ti izvršitelji veliki. Nisu veliki, narod samo kleči. Nek se digne narod pa da vidi da su to kriminalci, ološi i miševi. A evo, ako narod uzme, što se kaže, pravdu u svoje ruke, pre par godina... Ne treba pravdu uzimati u svoje ruke. Imamo institucije, pokrenuli smo to, krenut ćemo. Znači, ja nisam za nikakvo nasilje. Pravdu u svoje ruke. Sve ima. Ja sam kao narodni poslanik predao i traži maketni odbor. Ali uvidiš, to ste vi sada uradili. Ja pričam pre 7, 8, 10 godina, kad ne samo izvršitelji, investitori koji su ljude ostavljali bez krova nad glavom i tako dalje. I to i dan danas rade. Pa radi i dan danas, ali što se dogodilo pre par godina na Vračaru, je gospođa od 70 kusur godina, u sred bela dana, bre, nećeš ti me, bam, ubila čoveka. To je ono što sam je rekla. Jel moguće, eto, tada nije postoje Uglješa Grgur koji je pokrenuo tu inicijativu i prosto su ljudi mislili da su prepušteni sami sebi, i u tom smislu je žena, ne opravdavamo, uzela i rekla, neće meni, bre, niko da me, i usmrtila čoveka. Žena je umrla nakon toga. Ljudi postaju bahati, ti ološi koji se dočepaju para, počeo da zidaju zgrade, svašta rade, oni su bahati, onda oni sve ponižavaju. Ispada dobičan građanin nema nikakva prava. Oni nemaju osjećaj za ljude, oni bi otimali, oni bi sve uzimali. E, to ne sme tako da bude. Treba svakom, imamo zakon o poreklu imovine, svakom preispitati imovinu, da vidimo odakle. Nije to veliki posao, to se ustanovi jako brzo, za svako lice. Koliko imate... Koliko ste prijavili dohodak zadnjih 10-15 godina, tačno se zna šta imate od imovine. Samo ovi izvršitelji, da vam kažem,
oni na sebi povezana lica, na supruge, šurake, šta ja znam, istražujem to, imam dosta podataka oko toga, prepisuju svoju imovinu. Mnogi su bili slepci, danas imaju kuće, stanove po Novom Sadu, Beogradu, po Crnoj Gori, najskuplja vozila, po par vozila, deca im se školuju u inostranstvu, znači ja bili su slepci, ološi bili. I sad su oni jednom najpametniji, oni časni ljudi, što opljačkali svoj narod. Hvali se onaj Masnikosa iz Novog Sada, izvršitelj, kako je nekoj ženi uzeo televizor kad je išao da izvršava. Takav čovjek se hvala, tamo je emisija kaže najbolji student bio prava. Došao je tamo iz Srema, puno dece je bilo i država ga je možda i školovala i sve, razumete, sirotinja. I on sad odjednom je postao bogataš, on je odjednom pametan. Stani bre, niko nije lud. Ali ima dosta takvih koji su se obogatili preko noći, naših komšija, ima, ljudi za koje naravno znam da je do juče bio. Da, konobar bio do juče, recimo. Pa dobro, da. Recimo, bilo konobar šta. Nije imao valjane pantalone, što ja kažem na sebi. I obogatili se. I sad oni hoće da rukovode nečim životima i da oni, mislim, ja to ne mogu da podržim. Nikad nisam podržavao, a sad ko narodni poslanik, ja imam obavezu, ja sam dao zakletvu građanima Srbije. Ja to moram da radim, ja to tako doživljavam. Ja neću da ćutim, za mene je ćutanje isto odobravanje svog zla. Ne smemo da ćutimo pred nikim. No. Mnogi mi kažu šta ti to treba, pa ja nekad pitam šta mi treba. Šta vam ali treba, neka ja sam ponosan na sebe. Ne daj Bože da ja sad mi prekipio sam i takve naravi pa dignem ruke. Mnogi bi rekli, kupili ga izvršitelji. Što bi ja prvi poverovao za drugoga. Znači, no, ja to ne mogu da stanem na tom putu, ni Igor Braunović, ni ja nećemo stati. Borit ćemo se protiv izvršitelja. Pa, ja verujem da će častan narod da da podršku, da se sve preispita, da se vidi iz njihovog rada, vidjet će se da oni ne trebaju da postoji, da treba se vratiti, da budu državni, sudski izvršitelji, da oni ljudi rade posao, ili državne institucije, kakve god bile, one štite svoj narod. Ovi izvršitelji, oni su preduzetnici. Oni pa eto je su onoga čoveka oteli mu pekaru, čuda, bre, pretukli ga na kraju, ustanovljeno da je izvršitelj kriv, nikom ništa, niti je čovek obeštećen, niti bilo šta, ja to stvarno... Čekajte, kako se, na primjer, rekli ste u vreme Miloševića toga nije bilo, kako su se takve stvari rešavale u tom periodu? Pa sudski izvršitelji su bili državni koji su radili gde postojao dogovor, što vam kažem, rekao sam, ono dođe za porez, lupam, dužni ste, toliko imate 12, 24 rate, oni ti malte ne ponude, kako ti odgovor, pa ne postoji, pa ne platite struju jedan mesec pa će vas kazniti. Šalju ljudima dugove od pre 15 godina, izmišljene dugove. Pa mene, ja 100 poziva dnevno imam. Ja svaki dan obavim razgovor sa 100 ljudi. Nema šta nema. Znači, to je pljačka naroda. Neće niko narod Srbije da pljačka. Neće niko decu na ulicu da izbacuje. Neće niko decu da izbacuje na ulicu. I bebe, i stare ljude, nemoćne ljude. A kako i, evo, na primjer, mene sad to interesuje, izvršitelj dođe, pokuca na vrata, ljudi otvore, on uđe i šta kaže, izađite napolje i ne zanima. Jeste, dođe sa policijom, policija mu da asistenciju, dođe sudski taj, nađu bravara, obije vrata, dođe zoohigijena, ako imate kućnog ljubimca, da ga iznesu, da to bude sve kao po propisu, kao oni su sad humani, Bože moj, i tako. Znači, ta ološ i bagra mora u zatvoru da završi. Niko od njih čist nije. A to će anketni odbor da pokaže. Ako bude formiran. A ja verujem da srpski narodni poslanici će dići ruku da se to formira. Za ime naših građana. Ja ovo ne govorim zbog sebe. I koliko živi oštećenih ljudi u Srbiji koji čekaju tu pravdu na kojoj vi radite, možda već dugi niz godina, koji čekaju da uđu u svoj stan koji su platili, pa je, ne znam, investitor otišao, ili čekaju da im se vrate stanovi koji su im izvršitelji uzimali. To je tuga, verujte mi, kad izađe, meni suze krenu. To je strašno gledati. A ti ljudi bez ikakve milosti, oni to rade sasvim normalno. Oni nemaju emocija, oni nemaju... Oni ne mogu da se nađu šta bi oni radili da su na mestu toga što ih bacaju.
da ne kažem empatija, ne volim tu reći da koristim. Znači, oni nemaju u sebi ništa ljudsko. To nisu ljudi, to su zveri. I tim zverima treba stati na put. Pored toga što su oni jedni od glavnih neprijatelja ljudi i društva, evo, pomenuli ste taj maj mjesec, je jeziv, ne ponovio se nikada, ne ponovio se i ponovio je srpskoj istoriji. Nismo svi isti, to sam rekao i u skupštini, da mi od 3. maja nismo svi isti. To je strašno. Ono što mene zanima, šta se dešava sa ovim detetom, pošto razne neke priče slušamo. Ne znam šta se dešava, niti me interesuje i nadam se da nikad više neće vidjeti ni sunca ni mjesec. Je li to realno? Realno, da. Naravno, to je jedini spas. A u tom nekom smislu, kada nakon tih tragedija, što kažete, nismo više isti, šta je ono što mora hitno se promeniti? Pa nema, mi moramo da radimo na prosveti, mi moramo da damo nastavnicima, učiteljima, profesorima ovlašćenja, moramo im dati autoritet, moramo im vratiti ono što su imali pre 30-40 godina. Tu se vraćamo. Da nastavnik, profesor zna, da mu se daju ovlašćenja, da može da ode kod svog učenika kući, da vidi kako mu taj učenik živi, s kim mu živi, šta jede, šta popije, gde spava, kako dolazi od kuće do škole, od škole do kuće. E, to moramo da imamo. To moramo da vratimo. Jer mi bez prosvete, bez prosvetnih radnika, bez našeg obrazovanja, mi smo propali, mi ne možemo da imamo budućnost. To ako se podhitno ne reši, čemu da se onda mi nadamo? Nama stvarno onda spasa nema. Da, ukoliko ne ulažemo u obrazovanje naših, kako ćemo društvo biti? Mislim. Evo, rekli ste pre 30-40 godina, šta je tada bio nastavnik, profesor, ne samo u očima učenika, nego i u očima roditelja? Naravno, i u očima društva, autoritet bio. I moramo dati učiteljima, nastavnicima, profesorima plate gde mogu normalno da žive od prvog do prvog, da ne gledaju kako će da izguraju mesec, moraju da budu plaćeni, jer oni obrazuju i školuju našu decu i vaspitavaju. Znači, moraju da imaju adekvatne, normalne plate. Da. I autorite da im se vrati i da budu cenjeni i poštovani ljudi, da ih svi cenimo i poštujemo. I kad ih vidimo i kad s njima porazgovaramo, da to radimo sa jednim uvažavanjem. Jer oni našu decu školuju i vaspitavaju da budu ljudi sutra. Naravno, uz porodicu. U kojoj meri se, ne samo to promenilo, vidimo da se promenilo, danas dođe roditelj, sam zaključuje ocenu svom detetu, viče na nastavnika, da, profesora. To sam video, da. To sam video i čuo, da. To je strašno. Pa roditelji, iz porodice sve prolazi. Polazi. I porodica, što rekao, je kolevka života. Eko takvih roditelja, deca su nesrećna. Kakva da budu deca? Čemu da se nadamo da takva deca budu dobra? Ne mogu da budu dobra. Jer nisu roditelji dobri. I oni svojim delima lošim pokazuju svojoj deci kakvi oni trebaju da budu. To je strašno. I evo sada kada kroz pogledamo kroz 92. 2000. i dan danas, čemu da se nadamo? Šta je ono što treba da naučimo iz tog perioda? Šta je ono što treba da zaboravimo? Šta je ono što nikad ne smemo zaboravimo? Šta je ono što treba i da primenjujemo? Evo, kao što ste rekli, od kriminala, porodice, patrijarhalnih vaspitavanja i svega ostalog, nemoguće da se sve to izgubilo i ko nas je naterao da zaboravimo takve stvari? Ne znam ko je naterao, jel su, široka Američi, priča. Jel ta demokratija, jel zapad, jel su... Pa naravno da je zapad, šta, vi me navlačite da kažem, jel kažem da, zapad, da, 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 ja tako mislim. Možda ja nisam u pravu, ali tako mislim. Moje pravo da mislim, misao je samo moja, što bi rekao Hegel. Da, da, mislim da su oni, da. Da su, eto, uništili uz pomoć domaćih izdajnika, sluga koji se prodaju za pare, za sve. Oni su nam i doveli takve izvršitelje, tako zlo da nas opljačka i unište, da unište porodice. Ti kad uništiš porodicu, pa ti si uništio celu državu. Ti ako nemaš prosvetu da vaspitavaš decu, pa ti si budućnost uništio jedne zemlje.
ako nemaš policiju, čas. Zalažem se godinama da se penzionisani, mladi, časni policajci koji su otišli u penziju, operativci, vrate u službu, da rade i još mogu da rade. I da usput časni, mladi policajci, govorim ovde na UKP, na operativce, da se tako izrazi, da se školuju s takve policajce. Mnogo ljudi koji su mladi otišli u penziju, kao iskusni inspektori koji imaju ogromno iskustvo, koji su časni i pošteni, koji mogu da rade do svoje 65. godine. Takvi ljudi nam trebaju. Pa uz njih mladi časni inspektori da se školuju. Moramo iz to da uradimo. Koliko nam je i u kojoj meri, evo sad je možda ružno tako da kažem, ali nažalost to je tačno, u kojoj meri je nekada, u kojoj meri je danas ukaljena srpska policija sa velikom fusnotom da među policajcima ima divnih, poštenih, normalnih i časnih ljudi, ali ima i onih drugih. U koje, evo rekli ste, doveli su izdajnike, srpske izdajnike koji će da prodaju i u policiju, i u školstvo, i u tužilaštvo, znači u svim strukturama su ih onako infiltrirali. U kojoj meri je to bilo nekada, u kojoj meri je danas ili danas ima više? Pa naravno da ih ima više, kako da ne. Kako da ne? Danas ih ima više. To je ono upravo što govorim. Za čega? Ali ja, nažalost, ne mogu tu da odlučujem. Ja vodim neku borbu sad da se moj narod ne pljačka i da srpska policija, gde je mnogo časnih i poštenih policajaca ima, e njima treba dati pomoć. Vratiti ove ljude što su mladi, jako otišli u penziju, koji su bili časni i pošteni u svojoj službi, da pomognu ovim mlađima i da se nekako za par godina stvori jedna policija, gde neće postojati korumpirani policajac, ako se slučajno desi, da što ne bi mi bili kao FBI, koliko FBI postoji, ne znam, samo je valjda jedan korumpirani bio. Sve može da se uradi ako se hoće. Znači, neko ko prima mito, ima platu 1000 evra operativac, verujte mi, taj bi primao mito i da ima 100.000 evra platu. Znači, to se čovek jednostavno je takav, voli pare i on će da uzima. To nema veze plata kolika je. Slab je na pare, da, da. Slab je na pare, da. Da. Znači, to su ološi bitange. A mnogih takvih ima, i u policiji još, ali polako. Ima i bilo i u tužilaštvu i u sudstvu, što su povezani sa ovim izvršiteljima. Ima bagre, svugde ima bagre. Ali treba vreme, treba upornost, trebaju ratnici da se bore protiv toga, trebaju poslanici Narodne skupštine. Zamislite da su 250 poslanika ima naša Skupština Srbije. Pa svugde kad je tako izvršenje, kad hoće da otmu čoveku krov nad glavom, da 250 poslanika ode na svako mesto. Ne bi izvršili, kao što ja odem. Pa ne da. Ali odete samo vi i... Ali kažem da odemo svi, koliko bi spasili ljudi da ne ostanu bez glave, bez krova nad glavom. Se slažete sa mnom? Slažem se, ali mene boli što ne idu, što idete samo. A ja ne znam što ne idu. Ne znam što ne idu. Meni je njih žao što ne idu. Verujte mi. Meni je žao njih što ne idu. Ali eto, Bože zdravlje, da je više ljudi koji umeju da prepoznaju problem običnog građanina, problem... Treba biti samo pravičan i častan čovek. Mene su časni roditelji vaspitali i odgajali. Nije me društvo ni ulica odgajala. Zato volim istinu i pravdu. Takvi svi trebamo da budemo, da svoju decu odgajamo častno. Petero dece sam častno odgajao iz školova, lekara, pravnika, doktora, sportista, reprezentativca Srbije. Nijedno nije prešlo preko crvenog svetla. Metaforički rečeno, ona nešto drugo uradi. Od porodice sve potiče. I da budu časni, i da budu časni ljudi, da ne može niko, moja ćerka je lekarka, izvršila, ja sam je proklo, rekao sam joj, ako ne budeš svakog lečila sutra, kao što bi svog oca lečila i od nekog uzela dinar ili tražila da budeš prokleta, to sam svom detetu rekao, kad je počela da radi ko lekar, pre neku godinu. I ono što je zaključak kroz sav vaš put i privatni i poslovni i tako dalje, treba čoveku u celoj priči samo da zadrži ono najvažnije, a to je obraz. Obraz, da budemo ljudi. Da budemo ljudi. U grob niko ništa odneti neće. Svi ćemo u grob otići iskrštenih ruku.
A to ne mogu ovi idioti, zlotvori, milioneri preko noći da shvate nikad. Pa gazi i uništavaju sve oko sebe. I evo za kraj da možda završimo nekom lepom rečenicom i nekim lepim razmišljanjem, jer stvarno živimo u svetu gde čovjek kaže ja nemam, više se ne nadam ničemu, više ništa ne očekujem i više ništa ne može da mi iznenadi. Dakle, došli smo do te mere da nas apsolutno više ništa ne iznenađuje i da imamo želudac da okrenemo glavu. Koliko ljudi je okrenulo glavu na izbacivanje dece na ulicu? Koliko ljudi je okrenulo glavu na maltretiranje, vršnjačko nasilje i tako dalje? Dakle, da pokušamo da pošaljemo jednu poruku da da, nebitno je što si jedan, bori se za ispravu. Jeste. I da kažem, niko iz života živ nikad izašao nije. Znači, budimo ljudi, pomozimo. Bog nam je dao svima nama onoliko koliko nam treba, pa malo da se potrudimo, ako nam je to malo, da imamo više časno i pošteno. Da ne budemo prokleti, da pomognemo koliko može. A i ono što me isto zanima sad, imate decu, porodicu, imate ono što u svetu kriminala kažu, imate šta da izgubite. Jel vas nije strah? Nije me strah. Bilo bi me strah da kradem na svoje građane, da štitim ološ i kriminalce. Ja sam narodni poslanik svojih građana. Ja nisam poslanik tih ološa i kriminalaca. Protiv njih se bori. Na prednje ne reagujete? Ne. Nek svak radi ono što misli da treba da radi. Ja ću da radim ono što mislim da treba da se radi, ono što je časno i pošteno. Svaka vam čast i hvala vam stvarno na tome, jer niko ne zaslužuje da bude izbačen na ulicu. Niko. Ni da mu se odbija od plate, da ne zna od penzije, da i mnoge stvari da se pljačka svoj narod. Svako zaslužuje život dostojan čoveka. Pa... Naravno. I sve može lepo da se reši. Ako je neko dužan, neka pozove taj direktor komunalnog preduzeća, a ne da je u dilu sa izvršiteljem, pa da imaju od toga da dele pare sramih bilo. Grgure, hvala još jednom. Hvala i vama. Puno sreće, da, puno sreće vam želim u vašoj misiji, pre svega poslovno, jer je ona za opšte dobro svih nas, a onda i u privatnoj, pošto znam da ste vrlo uspešni. Hvala. Kao otac. Hvala. Hvala. Poštovani gledalci, bio je to gospodin Uglješa Grgur, vama neizmerno hvala na pažnji i poverenju i zaključak, držite se, mi će bolje. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.